Javno komunalno preduzeće Regionalna sanitarna deponija Pirot svake godine sprovodi javne radove u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje grada i mesnim zajednicama. Ovog vikenda organizovana je akcija čišćenja i uređenja na teritoriji mesne zajednice Veliki Suvodol u kojoj su angažovana 4 lica. Veliki Suvodol zaslužuje da taj deo gde sada nalazimo bude uređen, ima dosta problema koji dugo godina nisu rešavani, evo na neki način našli smo snage da ih rešimo. I kada razgovaramo verovatno o Velikom Suvodolu, ima mnogo još stvari koje treba zajedno svi da radimo i mislim da i rukovodstvo mesne zajednice i predsednik mesne zajednice Veliki Suvodol su aktivni, pokazuju određenu, kažem, proaktivnost koja daje te konkretne rezultate. Kako kaže predsednik mesne zajednice Veliki Suvodol, ovakve akcije su od izuzetnog značaja, obzirom na to da selo ima 280 stanovnika, onih stalnih, ali je pretežno staračko. U selu malo više ima posla, ima više posla dok prikupe žitarice na njivi i tako. Tako da su većinom ljudi zauzeti. Većinom je starije stanovništvo, tako da ne možemo mi toliko da očekujemo od starih meštana sela da se angažuju na uređenju, pa više tražimo iz okvira donacije i javnih radova da se uredi ovamo centar sela kod nas, da se uredi ovde, imamo jedan potok pored mosta. Znači, to nam je baš, ono, kako kažu, bode u oči. Cilj ovakvih javnih radova je uklanjanje divljih deponija i uređenje lokalne zajednice, ali i mogućnost zaposlenja angažovanih radnika.